Taj dan ste imali utakmicu. Pa taj dan bi utakmica bio, pa da. Pobjedili ste. Pobjedili, utakmicu, dobro raspoloženje, bio zadnja utakmica u kući. Malo tu imali neku feštu gore u Fiću. Otišli poslije Zanavi. Pogledali utakmicu u Posluši Sarajevo. Popili 2-3 pića još poslije toga. Krenuli kuću malo, brža vožnja i kraj tragedije to je. Bukvalno sekunda je bilo u pitanju. Ajde vidim da ima tamo kod smo proletali odmah direktno u uvodu. Da. Dok smo izašli, gotovo bilo već. Već smo u tom trenutku shvatili da je mi dvojica nas ostala. Tako se ispostala. Uče se izvukla ovoga kapitena. Stričević još nisu našli danas. Smo malo bili tu trar. Kako ste vi uspjeli izaći? Kako je to izgledalo, ta borba? Pa ne znam, vidite, to je sekunda te dijeli života i smrti, tako da. Da. Grabići možeš pokušaj šta bilo, eto, na kraju na sreću uspio sam se spasiti. Jeste li povrijeđeni nikako? Nisam, ništa povrijeđeni. Ništa. I ovi druga dvojica momaka su okej? Okay. Jesu, oni nisu imali nikakvih povreda, oni su još izašli prije mene, tako da ne znam. Ovaj kaže da je izašao kroz prozor, ovaj kroz šajbu, sad. Da. Glavno spas, što najbitnije. Pa ne znam, ljudi sigurno rade svoj posao. Uh-huh. Voda je velika, ovih dana je bilo i kiše i svega, tako da. Nastav će dolazit će i sutra i prekosutra. Uh-huh. Samo da ga nađemo. Ostalo će biti. Samo imamo mi već jedno.